Jedem, kako to jedem? Ajde ugasim ovu termo jer je stvarno dan. Nije sutra, to je ova. Ja mislim da je stvarno dan, sad ćemo pogledati. Jer ja neću sada da budem, jako ja najviše volim sunce. Ne smijem da budem, ne smijem, neću. Neću da budem voda. Šta rekao? Sekli ja i glađu. Osim njoj jaje, što ja imam i što sam sebi raspodijelio protein, sve da imam, da mi drži par dana, bar, što ne piše na papiru, ima 90 i nije bilo liječno. I ne mogu uvesti. Što su puno stvari ukrali, ima spisak na braću. Iz kuća. Iz 3 doma. Ja nisam nikad izgubio stvari, nisam nikad čuo. Znaš, kod djeta.